Ljubomire. Šta je? Znam šta ću. Šta? Budi ovog. A? Budi ga. Jesi siguran da znaš? 100%. Jugoljube, ajde! Nedelja, bre! Nije nedelja, ponedeljak. Sjedite tamo. A? Obuci se, Jugoljube. Požuri, ajde. Ste spremni? Šta je ozredno? Ajde, pričaj više. Ajde, nemoj se smiješ, reci. Pa šta je? Šta je sad? Pa šta misliš, šta je, čitaj. Pa dizajn. Pa da radimo dizajn. Modni. Ne. Logo dizajn. Kako se to radi? Kada su mi to radili? Pa dobro, ti si išao u školu za ovo. We make it. Pazi, znači gledaj koje su pare. 549 dolara. Ajde da radimo ovo. A? Ajde. A? Ajde. Čekaj. Ajde, ti uzmeš olovku, papir, crtaš, tu imaš konkurs, tu postavimo. Dobro. Onda ako mu se svidi idemo u finale, to traje 2 dana i onda on nas bira i mi uzmemo pare. Ništa, novi biznis. Čekaj, stani Ajde. malo, daj da Novi se biznis. uputimo o čemu se radi. Samo ti treba olovka i papir, je rekao čovjek. Uzimaj olovku, uzimaj papir. Uzimaj olovku. I to će da mi da 200 evra i To će ti da 200 350 evra. dolara. Gledaj tu sad scrollaj dole koji ti se sviđa, taj radimo. Ajde otvori ovaj. Idi skroz dole, imaš tamo onaj file, download all files, to. Aha. Vidi ti, Jeste naši? pa on je ladno napravio šta, mislim kao, ovo on hoće da se ovo napravi. Ovo je on. Pa to ću ja da radim. Ništa, dajte meni laptop, ja ću da radim, a vi papir u ruke i crtaj, može? A šta da crtamo mi? Daj nama nešto od 700 dolara. Ajde gledaj, ajde, Ajde. ništa, gasi to pa gledaj još malo da... Čekaj da nađemo nešto, stani. Dobro, idemo mi dalje. Ovo Coffee Project. Project Coffee. To. Logo za kafu. A bre, pa moraš malo skroman da budeš 700, možda... to. Šta im treba? Prave eksperimente razni sa kafom. Dobro. I treba im logo u kom ne treba da bude zrno kafe niti šolja, nego nešto. Ajde, crtajte vi to na papire, pa ću ja onda to ako valja da prebacim na kompjuter. Ja sam završio. Znači, to je brand koji hoće da pravi kafe, ali da ih miksuje, da pravi eksperimente od raznih ukusa. Jeste. Ovo. Šta je bre to? To trešnja. Gledaj. Pa ovo je kao glava, razumeš? Ovo su usta koje on otvorio i ovo je oko. Logo mora da bude vrlo jednostavan. Pa jednostavan, ja sam ga završio za 30 sekundi. Kako bre jednostavan, vidi ga, komplikovan je jako, mora jednostavnije. A šta, vi mislite da može na ovaj fazon nešto? Ne. Završio si. Šta si završio, Jugomire? Evo ga. Čekaj, A? Ali moram da ti... šta je bre to? Da ti objasnim šta je. To je majmun. A? Majmun, jer opšte je poznato da najskuplja kafa na svetu dolazi iz majmuna. U procesu varenja to se meša kao i kod ovih Project Coffee. Jer oni mešaju razne ukuse, a njemu se to meša u stomaku. Kao i ovo majmunu što pravi najskuplju kafu na svijetu. Da logo bude majmun koji sere. A kako ne vidite potencijal? Ajmo dalje, Jugomire. Napravio sam. Šta si napravio? Gledaj. Jel shvataš? Na šta ti ovo liči, Jugomire? Na tornado. Tornado. Ni na šta drugo. Ako si to pomislio prvo, eto svaka ti čast. Mislim To stvarno. je tornado. Tornado, Jel brate. rekao tornado? Odmah. Ne mogu više. Coffee Project. Jel Coffee Project? Koliko dugo crtaš? Pa evo već pola sata. Uf, Pa šta uf? pa crtaj. Brate, Ozar, ne baci pogled na ovo. Ovo je sad nešto, a možda se razvrati. Dobro, To je mlin. ajmo do 10 komada pa da vidimo šta ćemo. Ajde. Što je to? Šta je to?
Pa taj tornado. Da vidim. Vidi. Ja završio. Ajde da postavljam. Si završio? Ajde da postavljam. Ajde. Koji je dizajn? Ovaj 3D. Ja, baš je dobar bre. Pa bolji si od ovih. Ovo naše najbolje. Pa najbolje sigurno. Najbolje. Ovo sve ostalo 2D. Niko Balavurdija. se nije setio. Nemaju oni pojma. Ne znam ništa. Jesmo sad dobili pare? Ne, brate. Sad čekamo. Samo mi reci dokle da čekaš. Šta čekamo? Čekamo da nam javi da li mu se sviđa ili mu se ne Koliko mu sviđa. treba da javi? Treba Pa ne jedno znam. 5-10 minuta, šta znam. 50 minuta do 7 sati, on sad u njegov je konkurs, šta ja znam. Šta ja ne znam što si ti nas gurao u ovaj posao Kad mi ja nemamo ne znam blage ovo da veze o radim. tome. Ti, brate, Ozrene, to znaš. Ja ne znam to da... Ja imam i neke ideje, ali to da crtam, ja to ne znam. Šta si ti uvatio Sad te da pare? pocepaš, dobro to možda gledaš, tu i nema ništa. 17.000 tu ima, 17.000, kad bi to sve u tapcima od po 10 dinara bilo, to bi bilo 17 Šta će mi tabaka Braćo, 10 tabaka po od 100 17? dinara, Braćo. razumeš? Šta je? Šta je? Congrats. The Peter Selected you as... finalist. Smo pobedili? Šta ti je? Pobedili, a? Nismo pobedili, Nego- nego smo prošli uži izbor, idiote. Uži izbor smo Select prošli. you as a finalist. Pa finalist je finalist kad si u finalu sa nekim, kako si tako... Koliko nas? Troje. Šta troje? Super. Troje. Šta je super tu, idiote? Pa- Moramo da ukinemo konkurenciju. Ama kako da je ukinemo? Kako da je ukinemo, Tako Ozrene? što ćemo da Kako uradimo? Ko su ovi ljudi? Nemam pojma. Ovi dvojica, koji su Ali mi ti? smo bolji. Jel imamo mi njihove kontakte? Ne. Zašto? Privatnost Jugoljube. To ćemo mi da radimo, izaći ćemo mi na internet i mi ćemo napisati kao Ne publika, možeš kao ti, odvratno, nemoj nisi ti to da... publika, to samo klijent, gleda i on komentariše. Tako je. Shvataš ti to? Kako ti sad sve to znaš? Pa znam jer sam čitao ceo dan, šta radim? Taman sam zategao krevet. Ozrene, Jugoljube. Jugoljube. A? Šta je? Si javio? Šta je bilo? Aj posjedajte. Viner! nemoj sad da me zajebeš. Jel Viner? Jesmo pobedili sad. Viner, Ozrene, ovo je Viner! Jel Viner, Jel ovo you kraj? have won! To je kraj. You Čekaj, have won nije the contest! finale još jedno. Ne. To je Izabrano! to. Gotovo. Wiener čoveče. Wiener 190 evra nama. Znao sam. A? Lomi ćeš krevet.